Halleluja, Isus dolazi. Halleluja, Isus dolazi. Halleluja, Isus dolazi. Pozdrav svima, dragi moji. Ja vas pozdravljam sve u ime našeg Spasitelja i Gospoda Isusa Hrista. Nadam se da ste dobro. Ja, evo, još jedan klip zajedno sa vama želim podeliti i nadam se da je da ovo nečemu vredi. Žao mi je što su ti, mislim, žao mi je, ne, to je tako trebalo biti i to je okej, okay, da ti klipovi su morali otići. Ja, vjerojatno da bi se desilo da dođu neki novi ljudi na ovaj moj kanal i tako dalje. Neki stari će da obnove ono što smo nekada govorili. A evo, ja ovoga puta želim podeliti sa vama evanđelje pakao, to jest evanđelje vera i pakao, se zove ovaj klip. O čemu je reč? Mnogo smo puta čuli u životu, dragi moji, svedočanstava ljudi kako su bili na putu za pakao, u kliničkoj smrti, i onda ih je Bog vratio i rekao: nije vaše vreme, vratite se nazad. Imate još neke poslove koje morate da završite. Neki nakon toga su nastavili da žive svoj život, a neki su samo rekli da od tada veruju u Boga. Što danas ništa nije loše. Čak šta, je postalo popularno kada čuju ljudi da predsjednik jedne države veruje u Boga. Kada jedan estradni umetnik veruje u Boga. Jer to su ljudi koji imaju sve što im u životu treba i naravno sad se nas, zato ljudi se čude šta će njemu Bog. I svega toga mi učimo da upravo ljudi koji imaju pare, koji su na pozicijama, vidimo da im nešto fali. Jer da su zadovoljni u životu bili sa svim tim što imaju, ne bi Boga tražili. Ali čovjek u biti ni ne traži Boga. On traži neko zadovoljstvo u životu, on traži nešto ovdje, ali ima u podsvesti uvek onu sumnju šta nakon ovoga. Da li ima nešto? Da li ovo sve ide u zaborav? Neki ljudi žive punim plućima, kako kažu, na ovome svetu, zato što veruju da je smrt kraj. Sad se postavlja pitanje kako ljudi ne razmišljaju dalje od nosa. Ako je ovo kraj i nemaš ništa od ovoga života nakon smrti, i ako ti ideš u prah i nemate više, šta imaš od toga što si proživio tako? Jer onaj koji je imao i onaj koji je nemao završavaju na istom mestu, ali šta onda? Šta imaju oni od toga ako se pretvoru u prah? Ništa onda. Nećeš imati nikakvog uživanja, nećeš uživati u sladoledu, u bombonama, u čokoladi, u piću, u curi, u momku itd. To nema onda smisla. Znači, jedini smisao našeg života jeste da nakon ovoga postoji nešto, nastavak. Mi verujemo, ili ja verujem, da postoji Bog, verujem da je život večni i tekako obećanje koje imamo od Boga i da vera u Isusa Hrista donosi rešenje i daje odgovor na sva tvoja pitanja. Međutim, što je još interesantno kod tih ljudi, čujemo da oni kažu da su neki bili uplašeni kad su saznali, čuli neke zvukove iz pakla. Tamo su ljudi pustili snimak kako ljudi u paklu pate, kako vrište. Dakle, ljudi koji nemaju telo, duhovi su, ali vi čujete njegov glas kako on vrišti. Jako interesantno to. Onda, znači, koristi se materijal straha. Kao što vidimo u ovoj modernoj agendi, ista situacija. Ljudi koriste strah
da bi ljudima ponudili rešenje za taj strah i da im, znači, da ih vode u jedan novi život, novu budućnost, ali potreban im je strah za to. Bogataše plaše da će izgubiti novac i svoje bogatstvo, zdrave ljude da će izgubiti zdravlje, bolesne da neće biti izlečeni i tako da. Što često puta kod ljudi postaje trend u životu da recimo supruga preti mužu, rastaću se od tebe ako ne budeš to i to uradio ili ako se ne promeniš, suprug kaže supruzi, ostavit ću te, razvešću se od tebe jer ti radiš sve nešto kako ne treba. Decu tako vaspitavaju ljudi, ako ne budeš bio dobar u školi, nema sutra sladoleda. Nema interneta, nema čokolade, nema telefona. Samo strah, pretnja, strah i ucena. U evanđeljima postoji zapis i o paklu, i o jezeru ognjenom, i o smrti. Ali četiri evanđelja jesu poruke ili poruka koja treba biti radosna poruka. Znači, ako se u tekstu nađe reč pakao i reč smrt i reč jezero ognjeno, to nije evanđelj. To se nalazi napisano u knjigama koje se zovu evanđelj. Ali uvek se govori, znači, kada se spomene evanđelje, to znači radosna vest. Dobra vest. I Gospod Isus je nadahnuo te ljude koji su pisali to da govore tu radosnu vest i posljedicu odbijanja te radosne vesti. Dakle, ta posljedica nije radosna vest. Radosna vest jeste ono što ljudi čuju i to ih obraduje. Sada neko kaže, a kako ja znam da je to radosna vest? Pa evo odgovor. Jesi se obradovao kad si čuo? Sad se postavlja pitanje. Pa ja sam išao u crkvu, ja verujem Boga, meni je lepo u crkvi, ja volim ovo, ja volim to, slavim, držim do običaja, ili idem nedeljom u crkvu, imamo zajednicu, skupštinu, šta god. Ali zašto ideš? Mnoga lica sam vidio da su kisela. Kada idu na te sastanke. Kiseo izađe, još kiseli, kiseo uđe, još kiseli izađe. Čekaju ga problemi napolju. Kao da duhovi čekaju napolju, ali nije baš uvek tako. Oni idu s njima. Ne možete vi da pobegnete od sebe. I to što neki kažu, đavo nema šta da traži među vernima. Pa baš među njima ima šta da traži. On ima šta da traži među onim ljudima koji njega ne veruju. Koji veruju njega, ne veruju Boga. Nisu njegovi. I kada jedan hrišćanin ode da posvjedoči tom čovjeku, taj hrišćanin obično dobije neke probleme. Zašto? Zato što se mešaš u carstvo koje mrzi tebe. On ne želi da ti njemu uzimaš ljude i ne želiš ti da niko čuje, on ne želi da niko čuje o tom Isusu, o tom spasitelju, o spasenju, da ima život večni. Da postoji život posle smrti. On to ne želi. Ali ljudi ucenjeni paklom, strahom od smrti, kažu dolazu do vere u Boga. I onda vi čujete kako oni žive. Oni propovedaju svoj strah i dalje. Oni ne propovedaju radosnu vest, jer je nisu ni čuli. To jest, možda su čuli da neko priča, a to nije delovalo njih, to njima nije bila radosna vest, to njih nije obradovalo. Jedno dete, kada mu vi kupujete poklon, on neće plakati zbog toga ako mu kupite ono što je on želeo. Ako mu kupite poklon koji on nije želeo, to će njega da rastuži. Reći će, pa hvala. Onako kisel. Dakle, Gospod kada daje dar, ljudima je poklon, on zna šta je ljudima potrebno. Iako to ljudi možda nisu želeli,
ali on zna šta ti treba i on može da ti ispuni tvoju želju ako će biti tebi na korist i na dobro, da te ne odvuče. Ti možeš danas da želiš da dobiješ 10.000 dolara, eura ili milion i kažeš ja bi to podelio siromasima. Misliš da ti Bog ne bi dao kad bi ti to uradio? Nego zna Bog da ti to nećeš raditi. Zato nemoj da kukaš i da tražiš par. Zašto neko nema uspeha u biznisu? Pa zato što Gospod zna da ti taj biznis neće pomoći. Ali ako se obratiš nekome drugome, koji je protivnik Gospoda, koji želi ljudima da da na ovome svetu bogatstvo i uživanje, onda ćeš ti biti uspešan. Kao mnoge zvezde što su postale uspešne preko noći, ali su zato morali svoju dušu da vežu ugovorom za njega. Zato današnji ugovori koji se prave, dakle vlasti, interneti, televizije, šta god, samo traži da te zarobi, da mu budeš obaveza. Ok, to jest da on tebi postane obaveza u životu. Duh, dragi moji, Duh Sveti se ne prima tako što ljudi čuju informaciju o paklu. Duh Sveti nije došao da uputi ljude u bol, u suze, u tugu, jer oni već to imaju. Oni već žive u tom. Duh Sveti je došao da bude svedok. Početak njegove službe jeste svedočenje. On svedoči za Hrista. I učenici Hristovi su također svedočili za Hrista onome što su oni vidjeli, čuli, razmotrili i rukama opipali. Ali kasnije njegova služba se proširuje. Dakle, Duh Sveti u odnosu na crkvu jeste tešitelj i on teši one u kojima on prebiva, jer su njegov hram, ali oni koji ne veruju Gospoda Isusa Hrista, Duh Sveti njima služi kao onaj koji im ukazuje na greh, jer ne veruju u Isusa Hrista. To je greh. Druga stvar jeste da ih pokara za pravdu, jer Gospod Isus se vratio Ocu. I treća stvar, za sud, jer je knez ovoga sveta osuđen. Ali ljudi se boje njega. Dakle, ljudi se boje onoga koji je već osuđen. Tako da onaj koji ne veruje Gospoda Isusa Hrista, on i dalje ostaje pod gnevom, koji je opisan u prvoj glavi Rimljanima poslanici. U tri etape Gospod pokazuje svoj gnev. Znači, pustio je ljude da hodaju po njihovim željama njihovih srca, njihove pokvarene misli, želje tela. Imamo tamo gdje kaže da je pustio ljude da idu u njihov pokvareni um. Da im njihov um bude vođa, a on je pokvaren. I kaže, to je to. Tako se očituje gnev Božji na sinove čovečije, jer ih je Bog pustio da hodaju u svome zlu. I ljudi su navikli na to zlo. Ljudi žive u tom zlu i misle da je to dobro. Dakle, radosna vest koju Gospod Isus je ostavio na ovoj zemlji i Duh Sveti nam je bio svedok toga i upućuje nas u svu istinu, uvodi nas u svu istinu, govori o tome šta je Bog učinio u Isusu Hristu i zašto je to radosna vest. Radosna vest nije samo da je Isus bio na krsu, to je malo i tužno jer je bila bolna, znamo da je on patio. Ali je radosna za nas, jer je on naše grehe platio. Jesi slagao nekad u životu? Jesi ukrao nekad u životu? Jesi pogledao za ženom bližnjeg svojega i poželeo je u srcu? Već si učinio preljubu. Ako mrziš na nekoga, ako mrziš na svog bližnjeg u srcu, ti si njegov ubica. Vodiš se pred Bogom kao ubica, jer mržnja je ravna ubistvu. Da li si poželeo nekada da imaš auto kao tvoj komšija
i da imaš njivu tvoga komšije ili tvoga rođaka preko plota, da mu uzmeš baštu, da li si poželeo nekad to u životu? Gospod ti kaže da je to onda pokazatelj da si ti odvojen od njega i da živiš u grehu. Jer sve tvoje misli koje ti misliš da su dobre, u stvari jesu zle. Jer zakon Bog nije dao da bi ljudi bili kroz njega spašeni, nego da ti pokaže šta se u tvom srcu nalazi. Zakon kaže ne poželi, a ti želiš. Zakon kaže ne pogledaj, ti pogledaš. Zakon kaže veruj, ti ne veruješ. Zakon kaže da voli, ti mrziš. Zato je Gospod morao biti čovjek na krstu i u telu da bi ja i ti bili slobodni. Radosna vijest jeste da je on platio za tebe sve tvoje grehe. On je patio na krstu za tebe. I u doba milosti u kojemu mi živimo, pošto ljudi koji vole Boga i veruju Bogu na svoj neki način, ali ne veruju u Isusa Hrista. To je interesantna stvar. Ljudi ne kapiraju da vera u Isusa Hrista jeste vera u Boga, jer je Bog bio u telu. Bog beše u Hristu. Bog je Isus, jer Isus znači spasitelj. U početku je bila reč, i reč je bila kod Boga, i reč je bila Bog. I ova reč koju ti sada prenosim je bila kod Boga, nije kod mene. I on kaže da te on voli. I da sve što je učinio za tebe, na krstu učinio je za tebe. Da ti imaš spoznaju da on tebe više neće suditi po tvojim delima, jer je on platio na krstu za tebe. Naravno, ima drugi deo, a to je vaskrsenje iz mrtvih. On je ustao iz groba radi tvoga opravdanja. Ako veruješ da je plaćeno, i da je on na krstu sve isplatio, i da je ustao iz groba bez mrlje, dakle, nijedan greh više nije ostao neisplaćen. Ako veruješ u toga Hrista, da je on kao pravedan ustao, dakle, ne nosi više osudu greha na sebe, ti si u njemu ustao i ti si opravdan. Da li veruješ to da si ti opravdan, ali moraš da znaš da si ti na krstu umro. Jedan je na krstu umro. Kaže, ako jedan umre, to su svi pomrli. Dakle, radosna vijest da si mrtav u Gospodu. Što se tiče tvoga delovanja u telu, Bog je zakovo sve to na krstu. Ustao iz groba i više nije pokoren zakonu. Do krsta je bio pokoran zakonu. Kao kaže u Galatima poslanici, 3. glava, da je svet bio pokoren zakonu zato da bi bio osuđen i da bi bio kriv Bogu. Ne zato što Bog uživa o tome, nego što želi da te spase verom. Jer delima ne može. Jer ti ne možeš da činiš dela. Jer si grešan. Svako tvoje dobro delo je kod Gospoda kao prljava krpa, prljava haljina. Jer ti si grešan. Odvojen od Boga, a Bog od grešnika ništa ne prima. Da bi ti bio pravedan u Božijim očima, morao je da te zatvori pod greh, da te osudi na smrt i da on dođe da tu smrt podnese i da te isplati, da on podnese tvoje zlo i tvoje grehe na krstu i da plati za tebe. Dakle, svaki od nas pojedinac treba da vidi sebe na krstu, zakovanog. Nikako tvoje delo, ništa. Ono što zakon traži jeste da ideš na krst, da budeš zakovan, jer je plata za greh smrt. Ali budući da je Gospod pobedio smrt i ustao iz groba, on više nije pod zakonom. Mi nismo više pod čuvarem, Galatima 3. glava. Zakon je bio čuvar dok nije došla vera. Kada dođe vera, kada je došla vera, onda više nismo pod čuvarem. Ali kad je došla vera? Vaskrsenjem Hristovo. Vaskrsenje Hristovo donosi pobedu nad smrću i samim tim pobeđuje i zakon koji te osuđuje na smrt. Sto oni koji veruju zakonu ni dalje osuđuju Isusa i teraju ga na krst i ne veruju
da, nije, da je isplatio sve grehe. Jer oni i dalje žive pod zakonom. Postoje oni koji su prevareni, koji su spašeni, ali su poslušali pogrešnu nauku. I to oni treba da znaju i da vide. Kako si ti uzverovao Boga? Ja pitam sada tebe. Kako si ti uzverovao Boga? Je li te neko uplašio? Ili ti je rekao, to i to trebaš da radiš, ali i ovo ide sklopu, to će biti pokazatelj da si ti uzverovao Boga. Kao recimo u harizmatskom pokretu. Mi ćemo znati da si ti kršten Duhom Svetim, da jesi jedan od nas, ako progovoriš jezik. I mnogi ljudi su lagali da su progovorili jezike. Lagali tamo, brdbali neke gluposti, veze, poslije nakon nekoliko godina priznaju da su lagali. A ljudi su svo vreme živjeli u istini, da je to, živjeli u mislima da je to istina. I onda ljudi, ti možeš sutra da progovoriš jezike, sada progovorimo jezike. Da pričaš neke, šta god da progovoriš. Nema veze, brbljaj nešto. To oni razumiju kao jezike. Prevara. Tako isto ljudi mogu da drže subotu, mogu da idu subotom u crkvu, mogu da se krste vodom, mogu da uzimaju večeru hleb i vino, mogu da idu u crkvu, da čitaju Bibliju, mogu da nauče pesmicu na pamet, da kažu, izađu tamo u crkvu da se mole Bogu i tako. Mnogi ljudi, neki su priznali to nakon nekog godina. Čovjek je išao godinama u crkvu zato što se zaljubio tamo u neku ženu, curu, šta god da bilo. Sve to on pretrpio, bio je strpljiv dok je nije zadobio. Kad je zadobio, neki su samo imali provod, a neki su ih poveli i oženili, a onda su ih, kako da kažemo, onda su im priznali da oni to nikad nisu verovali i da je to samo obična sekta. Dakle, tako radi u pravoslavlju i u katolicizmu svugde, ali crkva Hristova je jedina istinita. I ja vas, ljudi moji, ne zovem da verujete ne znam koga Boga, nego da verujete evanđelje Hristovo, jer kroz evanđelje Hristovo danas primaš Duha Svetog. Znači, evanđelje koje govori o delu Božijem u Hristu. Ne govorimo o ljudima, o denominacijama, nego o Hristu govorimo. I ti ako ne budeš se pozabavio tom idejom, da vidiš zašto Isus bio na krstu, da znaš da si ti bio tamo, zašto. I to treba da te obraduje, jer znaš da je tamo nešto isplaćeno. Tvoj dug je isplaćen. I sad se pitaš, kako sad dalje? Da li da se zadužujem dalje? Ne možeš da se zadužiš, jer više ne postoji banka. Nema više gdje da kupiš, uzmeš pare da se zadužiš. Banka ne postoji, srušena. Sada samo možeš da živiš kao slobodan čovjek. Ako uzveruješ u Gospoda Isusa Hrista, da je živ i da sad se brine o tebi kao o pticama na grani, kao o travi koju danas jeste, danas ujutro procveta, naveče uvene i baci se u peć. I Gospod se brine za njih. Pogledajte na, kaže na ovaj ptice, niti seju, niti žanju, ali Bog se brine za njih. Dakle, vaskrsenjem Hristovim, kada čovjek poveruje, možda to nama ne zvuči tako žustro, ali nekima koji prvi puta budu čuli tako nešto, pročitali reči iz Evanđelja, koje govore o njihovom spasenju, mogu biti obradovani. Dakle, tebe treba da obraduje vest. Da znaš da te neko voli i da ti nudi večni život. A ne osudu u paklu. Poruka pakla nije za ljude. Poruka pakla jeste za đavole, za demone i one koji su pali anđeli. Ali za ljude ne. Ali budući da su to razni propovednici i sveštenici tako tumačili i plašili ljude, to je već druga stvar, da su ljudi kroz tu njihovu nasilnu priču o paklu ljude inficirali, da su ljudi postali imuni na tu priču. Ali radosna vest je uvek dobra. Dragi moji, kada čovjek ima dijagnozu opake bolesti i kada ti dođe neko ko je tu bolest pobedio ili ko je gospodar, ko može da ti da život, da te izleči, i ima dokaze za sebe da je mnogima pomogao, mnoge izlečio, zato tebi ne bi bila radosna vest. I kada to poveruješ, da on to može da učini, u tom momentu kad si ti to poverovao, u tom momentu se to i desilo, samo treba i proces dok ti to proživiš, da vidiš to izlečenje. Kada je Gospod Isus bio tu na zemlji, on je u momentu lečio, u sekundama lečio. Ali danas vidimo da to malo kod nekih ljudi
se desi u sekundi nešto, ali se sigurno postavlja pitanje, nije poruka evanđelja da ti trebaš biti zdrav od bolesti. Poruka evanđelja je da te Gospod oslobađa večne smrti, to jest odvojenosti od njega za uvek. Od toga te Gospod želi izlečiti i osloboditi. Da ti veruješ da ti je došao ponuditi večni život. Da li ćeš biti bolestan? Apostoli su bili bolesti. Mnogi verni su bili bolesti. I umrli su nakon bolesti. Neki su izlečeni bili jer je Gospod hteo da ih, oni su hteli da budu iskorišteni od Gospoda i Gospod ih je podigao i oni su bili propovednici. Danas mnogi hoće da budu izlečeni da bi ozidali kuće. Kupili auta. Uživali. Dakle, kada čovjek ozdravi od te bolesti, to biva radosna stvar. Radost vlada u kući. Život, dragi moji, dolazi od izvora života. Smrt je deo čovjekovog kalendara ovdje na zemlji. Ali život dolazi od izvora života i od onoga koji jeste život, a to je zapisano u Evanđelju po Jovanu 1. glava, da u toj reči je bio život i da ta reč jeste istinito svetlo koje obasjava svakog čovjeka koji dođe na svijet i da ta reč je život sama po sebi i ona jeste Bog. I ti kada čuješ tu reč evanđelja, da je Isus Hrist Bog u telu bio, radi tebe i mene, i došao da nam da život večni, zar ti to ne raduje? Ako te raduje, ako želiš da budeš obradovan, želiš da budeš spašen, javi se, pozovi nekoga od nas ili nađi nekoga brata koji propoveda evanđelje Hristovo bez denominacija. Nema u ovoj, u onoj denominaciji ili bilo šta dodatno uz to. Čisto evanđelje, bez ali. Čim ti neko spomene dodatno nešto uz Hrista, to nije čisto evanđelje. Duh Sveti se neće useliti u ljudska srca, niti bilo gde gde postoji nešto što nije, nije od Gospoda. Sve što je od čoveka, bit će odbačeno. To je smetnja u tom životu, da ti Duh Sveti ne zapečati. Toliko od mene, pozdrav svima.